Da, to je njegov teren. Ne znam samo koja je vrsta motora, u pitanju lajne. I kaciga, obavezna, nemoj da se šalimo. Išli same traperice, jak neči žlice, usijale kacige, kožne torbice, ulaze na dalej put, ko to može znati, što neki stopaju, što im prsto prate. Motori, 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 Kakva energija na samom početku emisije, momci, svaka čast. Wow, uživali smo, a stanje sa glasovima je sledeće. Molim vas jedan veliki aplauz za jednog i drugog kandidata. 6-6. Čestitam, momci. Znate šta to znači? Ajde, pogledaj ponovo. Jao, izvinjavam se. Moramo... Ne, ništa ponovo. Aha, da nastavim. Nema ništa ponovo. Izvinjavam se, nisam dobro videla. 6-5. Molim vas jedan veliki aplauz za Mikija Sekulsko koji nam dolazi iz Makedonije. Ivana. Ovo je interesantna stvar. Vidite, kod nas nema ponavljanja. Ana kaže, izvinjam se ponovo. Nema ponovo, idemo dalje, brojiš ponovo i gotovo, vidi. Malo me ova moja nadmorska visina zeznula, pa nisam videla od kamere, ali rešili smo. Da. Nije fair, bro. Dobro, šta kažeš?